Pri pogledu na ovako nešto, oni koji žive u Sava Mali kažu postide se, dok oni koji ispred ove kuće čekaju autobus imaju drugi osjećaj. Svakoga dana naime pitaju se kada će im na glavu pasti cigla, lim ili daska. Miroslav je rođen u ovom kraju i pamti kuću Jug Bogdanovoj 10 iz nekih lepših vremena. Bio je tu staklorezac i dosta stanova, imao sam druga koji je tu stanovao. U toj kući? Da, u toj kući i oni su se preselili, dobili druge stanove. Ne znam iz kog razloga se tu ne trebalo je da bude neka kuća dignuta na ime ovoga. Trebalo je da na mestu stare i trošne kuće zapravo nikne hotel, ali još nije. A kuća se iz dana u dan sve više raspada, pa je i sve više žalbi građana koje pristižu i na adresu opštinske inspekcije. Pa naravno da se žalimo, pa vidim da sedimo mi ovdje, čekamo autobus, pade neka cigla tamo. Na mesto. Sadašnji vlasnik od prethodnih kojih je bilo čak 13, kupio je ovaj plac još 2007. godine. Ima lokacijsku dozvolu za izgradnju novog objekta od 2000 kvadrata i kako u opštinskoj inspekciji kažu, čeka još samo građevinsku dozvolu. On mi je potvrdio da je građevinska dozvola spremna za potpis, da je uplatio sve naknade u direkciji i da će nakon pravosnažnosti za koji dan ta dozvola biti izvršna i da će on pristupiti rušenju tog objekta i izgradnji. Objekat je uredno zaključen. Kuća u Jug Bogdanovoj 10 jeste zaključena, izgleda napušteno, ali u njoj ipak neko živi. Građani koji nisu hteli pred kamere kažu da se u poslednjih nekoliko godina ova kuća pretvorila u stecište narkomana. Prošle godine je u njoj, kako kažu, pronađen i leš mladića starosti od 25 godina. Da li i ko živi u ovoj kući, inspekcija nikada nije proveravala jer kažu nemaju pravo da ulaze na privatni posjed. Ukoliko međutim vlasnik ne ispuni obećanje i sruši kuću, inspekcija može da mu naloži da sanira objekat i učini ga bezbednim za prolaznike jer ovako više ne može.